to voće? Da, da. A prvi konšet je zove policiju. Zato? Znam, a vas je to tako? Znam. Ne, to je možemo, vas tako, ne možemo, jer moramo doći, 150 poziva smo imali. Moramo doći, rekao nam je šef da jebe mater što zvuči, što me nagrdiše me na čas 100 poziva. E, oni moraju poći. Moraju poći. Moraju. Popeli su im se na glavu više. Stevo, masova, Stevo drži Jeffers, a Greko ko drži? Stevo vozi posa, vodi posa. A ovaj Greko je Vesko. Vesko bar. Ne. A bravo, Vesko Duletić, bravo. Više košarkač, ali Vesko Duletić, jes. Dobro je, dobro je. Juče je sinoć je ful, ja sam prošao, šetao sam ful. I Greko i Jeff, kada je... Puni, puni. Kasper znači, tu i tamo, ništa. A Korkovado, ideš i kod Đura Ivanovića, Korkovado tamo. Srati. Dobro, dobro, Đuka je dobar momak. Bio sam, preksino se nije tamo, malo, isto jedno poure. A to ti je najbolje, to ti je striko najbolje, pola sata, ćao prijatelj. Intervju je preuzao moj asistent, Želimir. Ja sam ostao samo na kameri. U zdravlju. Mi ti ne pijemo, ja sam se napio nekakve rakije, 15-20 rakije ja sam bubio. Nisa, ne voli preko da... Nećeš nam zamjeriti što mi smo tu. Ne. Mi pijemo što. Da, pa ću... Ovo je Deni, on je tu bezbjednosti radi. Ovo je naš čovjek. Danas niko ne uznemirava. Jes. Ništa, znači on je... Voli jednu salatu na brzinu. Ne mogu. Jel speglaš našto? Ne mogu. Gdje te dalje noge nose? Kakvi su planovi za večeras? Tu Augusta da rečem Joku... Da im rečeš dvije. ...za jednoga što je tu i što prozivao. Da je obrađen u baru. Da mi je javljeno. Neki što nosi i školci što ne. A što, što je problem? Izbjeglice. Ma. Izbjeglice iz Hrvatske, iz Srpske. Iz Srpske i Hrvatske. Srpski izbjeglice iz Hrvatske. A tu? Pa je tu laja nešto i onaj. Ja se javio bar da ga... Hoćemo li ga deportovati? Da javim ugra ulazu, da ga, samo da ga skloni. To ćemo poslije, no, obrađen je, ja ne znam. Pa ćemo vidjeti sad, kako će. Da ne kraj, obrađen je. Gostitlju da ga prepeglaju i sad će on. Doni za ključari gdje treba da ide. Aj, kuku! Oko je doša. To nije će zaključak. Što je? Treba da ide. A što je dolazio u koji kurac? Da ga prepeglaju. I to nije će zaključak gdje treba da ide. O, brate, svaka ti čao. Putevi će mu se otvoriti sami. Valjda, valjda. A, striko, legendo. Samo lagani. Šta? Ćao, brale. Dobar, dobar. Šta je strašan tip. Dobar si. Strašan tip. I on i Kiko. Jes. Ja sam jutro subio. Popio 25 rakija. Ne može bao. Jes. Nađe je bio rođena, nađe je bio rođena sinoć. A, sinoć lak je rođena bio. Pa se rođena. A jes, jes, jučeć, i daj su tu... Bilo je tamo fula, tako? A jes, brate. Cijeli dan su... Peglalo se. Peglali. Onda se podružili danas tu kod... Kod Milice? Kod Voja, ej, tako je. Kaj ne znam ko je Milica. Poliga, i za Milicu i za... Za Milicu, ne, ma znam, ne, što? Šta je, ona... Što te naljutilo? Čekaj, nešto je arogantno ono. Slušaj, slušaj. Arogantno, ima neki stav, nešto ono. Ja, gdje će, dim, razumiješ, vas da... Rođe ništa. Ništa, ni ti. Ponovo, što je to? Zdravo. Ne voli ti, ne voli ti. Ne voli ja to plavu hladno, striko. Nema, ako ne je to polada, ja će druž, ne, nikome ja... se Stefan nije ne, ako majki i voj. Ne, ne se druže, žut. Drugo nikome, prođe, ne interesuje. Bro, jedan dan ovako, drugi dan ovako. Da šediš glavu, bro. A nije no, što, što, što igraš samo to pohladno, ili se javio sam, boli me kurac. Da šediš glavu, da ćeš. I znaš što se je napravio neku noć? Dovela je ove žene iz sela u džep. Ko Stiva. Stivo je bio. Imamo reklamu da napravimo malo. Slušaj. Slušaj. Sa svijema sam se pozdravio ženama nakon s njom. Aj, zaboljeno.
Evo, zamjerila ti je 100% bulti kura. I sa stežarom i sa mimom i sa... Da. Uredio si je, tu si je... Tu si je ponizio totalno. Totalno ponizio tu. To je to. Ja mislim da ne spava od tada. A ne to. Što te boli kurac? O tome ja ne razmišljam. Evo, dan iz jet seta našeg. Dobre su. Da? Mogu da prođe. A mogu, ali nije problem, može. Ali jedna je Ana. Jedna, vjeruj mi ti. Jedna. Kakva je bila Ana kad si upoznao? To je već deceniju unazad. Oho, da. Zano li je to bilo, ja veći. Kad nešto gledam. Evo, obaveze, evo, telefoni ne miruju. Koja je melodija, koja je melodija? Kako mijenjam gaće, ne znam. Koja je melodija? Tišina voli. Alo. Madonna, što je to? Pani. Ječan. Gdje? A kao, ako ću doći? A ne mogu od kolona? Ne mogu. Ne može se mrnuti i... Pa... Čemo li te barkom prebaciti? Ja pričam... Gdje? Gdje? Čemo li te skuterom prebaciti? Kom jahtom dobu dve. Ili snima. Ili helikopter. Koga jebe, upatit ćemo ga. Koga jebe? Koga jebe? Došla bi ja, brate, na Roštilj, nego nemam načina. Da stojim u kolonu, sada stojim u kolonu u vrme. Majku je njeven. Eto, i ni mene u budu. Kada, što ću? Eto. Ispada da jedino, ja žalim, no, a, pa, da. Dobro, brate, da i počaramo, bre, da se da drugom investitoru, brate, da preće ti to za veđe dana, kad ti verim. Znači, cijelo ljeto ćemo ovako, znači ti dok će ti kolona biti? Do Petrovca, evo vidite. Vesko su rekli, jer života ti mogu. Do 13. jula. Do Ustanka. Aj dobro, brate. Aj si reka ti Vesko čemu se radi, jesi mu reka? Kako mi, što mi prezirujemo svaki dan, jesi mu reka? Do Petrovca. Mora kupiti morsku karticu od nazad. Da neko mora za to da odgovara prije svega, pa vidjet ćemo drugo što treba i kako treba. To, brate moj, kao što je rekao premijer, doći svi na red. Dobro, brate moj. Aj, čujemo se, aj, hvala ti. Ovo me ognjen zove na Roštilj, kako ću doći? Ognjen ga žegla. Jedino kakvim... Skuterom ili nešto? Pa znam, rekao, nema potrebe, češće, ne valja more. Mi ćemo to organizovati. Ne valja more. Ma, nije loše to, što? Ne, nećeš da se truckaš. Rekao sam ne, nema načina. Nećeš da se truckaš pomoći. Ima komado bude. Čekaj, skuterom 5 minuta. Nije bogomino, ovi 15-20, ali je more loše. A jes malo? Ono jes malo. Nego ne ti ovo ime mrtvi vali ovi odvratni. Kako se razumije umore. Sve se pravi. Ja se odavde s mora, slabo ti poznaje more. Zašto je jučer reka gradonačelnik? Izvinjavamo se građanima Budve. Što muš jebem ti. Ali porušim se sve ovo, izvini, molim te. Za 2 mjeseca. Izvinjava se, a evo sezona, druž. A neće ga do 1. jula završi striko. Nema šanse. Ne, zašto si mi je rekao da ga je Vesko zvao? Koji je Vesko? Barović. Barović, brate mi. Da je pričao s premijerom da se 15. otvara... 15. juna. Jula! Kakvoga juna je da? Jula! Jula! A propada i sezona i sve. To je gotova sezona, druže. Ovo mi ćemo se... Evo ga opet. Alo! Kako te molim te? Ko je? Ko je to? Odi, ti se stvrdo.
Ko je to? Snimaš i sebe svako. Još smo gore. Sve u redu. Mrša pičku. To si ti ja, da što te nepoznate brojeve. Ovo ću doći za te mrša pičku. Šak to neko? Ali neko kurac. Treba se doći. Što? Ma ne znam ko je brojeve. Provociraju me. Boj neko. Treba se pođe, što? Ne, pa koji će mu kurac, ne treba mu ništa. Jahti i kurci. Pun ti je kurac i jahti i svega. Evo riba još jedna, uloviš ove male. To čini si. O, krenulo je danas. S nekim ne bih li... Deni, idi skini ozbiljno. A ne znaš? Kako ne znaš? A kako ja posla ođe? Skini joj to čovječ. Ajde bre. Ajde, evo, otiše za glavu. Evo mi šest. Ajde, čutra se gledamo. I veliko, veliko zadovoljstvo. Nema što činjeti, čutra ćemo ođa pijemo i to je to. Veliko zadovoljstvo što si bio doći. Bravo bio. Ajde, ništa.